U novoj sezoni emisije Dobar primer počinjemo kao i obično đacima generacije, ovaj put učenicima generacije Staropazovačke gimnazije. Danas je sa nama Milica Keser, koja je ne samo učenik generacije, nego i sportistkinja generacije. Čestitam na velikom uspehu. Hvala. I naši gledalci su imali prilike da gledaju emisiju s tobom i kada si osvojila svetsko prvenstvo u školskom sportu. Bile ste najbolje u odbojci na svetu, takmičenje je bilo u Brazilu i tada su bili utisci jaki i sveži. I sada kada je već prošlo izvesno vreme, ja ipak pretpostavljam da ćeš se uvek sećati i tog događaja i Brazila kao egzotične zemlje. Svakako, to je zaista sjajan uspjeh za nas. Pre svega, veoma zanimljivo i interesantno iskustvo. Pogotovo smo srećni zbog toga što posebno ja, zato što sam spojila nekako odbojku koja je moja ljubav ovako i sa školom zajedno i što smo se zajedno družile na tako dalekoj destinaciji i zaista svašta videle. Da, odlično za gimnazijalke i tako je do kraja potrajalo skroz odličan uspeh sve petice i u osnovnoj školi i u gimnaziji. Koliko je to trebalo odricanje u stvari organizacije dobre? Kako se sećaš celog tog nekog perioda školovanja sada? Pa, pre svega mislim da je ključ do organizacije prave, jer zaista iziskuje dosta vremena, pogotovo to što smo već većinu svog slobodnog vremena, mogu slobodno tako da kažem jer tako jest, treniram i nemam puno vremena za učenje, ali uvek kada se nađe prostora za to, jednostavno vreme koje bih provela recimo nekada sa drugarima ili jednostavno iskoristim za učenje. Da, mi kad smo se dogovarali za ovaj razgovor, nismo se baš lako dogovarali, pošto intenzivno treniraš odbojku u ovom periodu dok ti još nije počeo fakultet. To znači da odbojka ostaje jedan veliki deo tvog angažovanja u životu još uvijek. Da, za sada planiram da pokušam da i dalje nastavim da se bavim odbojkom. Naravno, malo manje ću trenirati jer verovatno će obaveze na fakultetu biti velike, tako da treniraš od malih nogu. Kada si počela, samo nas podsjeti? Sa 8 godina, to je prvi razred osnovne škole. I od tada, mislim, nisi prestajala. Bila si dobra u nekim drugim sportovima. Mislim, na takmičenja, pogotovo u osnovnoj školi si išla, ja vidim, iz neke atletike i to sam saznala. Da, išla sam na razne i sportske i takmičenja ovako, ali odbojka nekako preovladala. Dobro, zbog čega? Pa ne znam, jednostavno kao mali, generalno svako dete se oproba u različitim sportovima, tako je bilo i sa mnom. I nekako, kada sam došla na odbojku, jednostavno svidalo mi se i ostala sam. Iako tad nisam imala predstavu da može da mogu da stignem do ovdje i da to može da izgleda ovako. Ali sreća sam zbog te odbojke i zahvalna. Da, odbojka se preporučuje za devojke kao i zbog dobre građe, dobra je za odrastanje, lepo i zdravo. I drugo, nekako je bezbedna, niste u direktnom kontaktu sa protivnikom, pa kao neće biti valjda povreda i šta ja znam. I na sreću, da, ja mislim da nije bilo do sada. Ne, zaista nisam imala problema sa povredama. I da, kao što rekao ste, ženski sport i pre svega možda i zbog toga prevladala i nekako to je bilo to. Dobro. Ali je naporno. Koliko dnevno sada treniraš? Pa sada treniramo 2 puta dnevno, još dok uvek nisu počele obaveze sa fakultetom i tokom srednje škole. Znači ujutru, od kad do kad? Pa variraju termini, ali obično imamo ujutru teretanu, sat vremena, zatim nakon toga radimo u sali loptu, nakon toga idemo kući na odmor i uveče imamo trening loptom ponovo. Pa meni se čini da je to neki ritam profesionalnog sportista. Pa težimo ka tome, da. Da, pa takav tretman imate, ti igraš, sad nas podsjeti u kom klubu, da ne pomešamo, Jedinstvo ili Mladinac. Od Bojkaški kluba Mladinac, da. Dobro. I vi ste uspeli da uđete isto u prvu ligu, tako? Da, super ligu, tačno. Da li to znači da ćete se možda sastati sa Jedinstvom? Znači, da. One su prošle godine, to je ovogodišnji šampioni, šampionke. Tako da i prošle godine smo se sastale sa njima i ove godine ćemo. I to će biti pazovački derbi. Dobro. 2 domaćina. Da, obećana vam je i nova sala i tako dalje, vidjet ćemo kako će se da izgleda, budući da su one ušle u taj evropski rang takmičenja, kao šampionke i tako dalje, ali to će mnogo da znači. Ja mislim inače da mnogo znači to što se devojke, pazučenke i ove druge što dolaze ovde zbog odbojke, bave odbojkom i šetaju prosto kroz
kroz mesto, onako, ne znam, u trenerkama skreću pažnju na to i sport se ovde taj vrlo voli, ceni i popularan je, mislim, dosta devojčica baš ide na odbojku. Tako je, dosta devojaka dolazi upravo u Pazovu zbog odbojke i pošto smo, pogotovo naš klub je poznat po radu sa mlađim kategorijama i mlađim igračicama, koje vremenom stasavaju i odlaze u jedinstvo, tako da dosta mladih devojaka dolazi ovde i pohađa ovu srednju školu koju sam ja pohađala i trenira u mom klubu. Da. Mi smo u tvojoj gimnaziji, bivšoj sad već, da, i ovo što se čuje je još uvek valjda odmor i tako dalje, životno je ovde, počela školska godina i tako. Pomenula sam da si u osnovnoj školi bila isto Vukovac i odličan đak i po čemu ćeš se sećati tog perioda? Trenirala si sve vreme, ali si imala i uspeha u raznim takmičenjima, čini mi se, iz srpskog jezika. Kako to izgledalo? Pa, izgledalo je dosta bezbrižnije i sa dosta manje treninga. Nekako više sam bila posvećena, mogu slobodno da kažem, školi, u smislu vremenski. I više sam imala prostora da idem na vannastavne aktivnosti i različita takmičenja. Istakla bih možda srpski jezik i geografiju. To su nekako bile moje. Da, imala si plasmane na republičko takmičenje, to su ozbiljne stvari, da. To je državno takmičenje stvari kod nas. Da, geografija, ekologija. I da li ti još nešto, mislim, da li te još uvijek interesuju neke teme iz tih oblasti? Pa svakako da, ali nekako prosto zbog malo ozbiljnijeg prostora, malo više prostora sam dala odbojci u srednjoj školi i u nastavku dalje školovanje, tako da sam jednostavno, te stvari su nekako sa strane i koliko god stižem ovako, pozabavim se njima, ali manje prostora za to sad. Dobro. Po čemu ćeš pamtiti, recimo, osnovnu školu, Staru Pazovu i gimnaziju? Mislim da sada polako ćeš da odlaziš, možda se to tebi tako ne čini, ali studirat ćeš u Novom Sadu i grad, Novi Sad je lep grad. I dobro, vidjet ćemo kako će to da izgleda, ali šta ti se čini nešto u Staroj Pazovi najzanimljivije iz tog svog dosadašnjeg perioda? Pa nekako mislim da je jako lepo odrastati u ovom mestu. Zaista nekako je odlična i geografska pozicija i blizu smo i glavnog grada i Novog Sada i nekako ljudi su mirni i nekako manja sredina, mislim da konkretno meni izuzetno prija, tako da, ali sada opet nastavljam dalje, tako da vidjet ćemo, verovatno će biti super i u Novom Sadu. Dobro, da pomenemo da si išla i u Petnicu, kao istraživačku stanicu, to je vezano za srednju školu ili za osnovnu, tako je, srednju. Za srednju. Kako ti se tamo dopalo, to bi trebalo da je jedna prestižna ustanova, da kažemo, naučna kod nas. Jeste, bilo je zaista divno, svakako novo iskustvo za mene i nekako radili smo na mnogo većem nivou i van školskim, nekako mnogo smo produbili teme koje nisu se toliko ticale škole i školovanja samo po sebi. Ja sam pohađala seminar iz lingvistike i opet dodiri sa srpskim jezikom, donekle sam pokušala to da nastavim, ali zbog odbojkaških obaveza jednostavno stala sam tu. Dobro, posle osnovne škole si išla na Krf kao jedan od najboljih đaka. Kakav ti utisak tamo bio? To je ono stopanima naših predaka, da tu ima i tog dela sadržaja istorijskog. Zaista veoma sjajno iskustvo i nekako boraviti dve nedelje tamo na Krfu sa mnogo uspešnih učenika iz čitave Srbije i jednostavno hoditi zaista stopama naših predaka i osjetiti, učiti o istoriji, doživljavati to iz ličnog iskustva, raditi na kulturi, na održavanju, očuvanju spomenika tamo na Krfu, zaista je veoma nekako i potresno, ali opet sa druge strane sjajno iskustvo i baš i bolje razumeti šta se dešavalo. Svakako. Kad ste tamo na ličnog. Ali i dalje je to nešto što nikada ne smemo da zaboravimo. Da. E, pominjali smo Novi Sad i uspela si da upišeš medicinu, to si rekla prilikom dodele diploma, da to nameravaš, znači uspela je. Uspela je, da. Čestito, medicinski fakultet nije lako upisati, ni u Beogradu, ni u Novom Sadu. I jedan je od najtežih fakulteta od uvek. I sad, budući da toliko treniraš odbojku i sada pre što počne fakultet, kako misliš da pomiriš te dve ozbiljne obaveze?
Pa, kao što rekao, mislim da će ključ biti organizacija, sada na još znatno višem nivou, ali svakako želim da pokušam da uporedo se bavim i odbojkom, malo ću smanjiti intenzitet i broj treninga, ali s obzirom da mi je sada prvi cilj fakultet, pogotovo sada, pošto sam tek upisala, moram da vidim da, kako ću se snaći i sve potrebno što je, jer je to zaista nešto veliko. Da, novo. Otkud medicinski fakultet? Šta te je podstaklo? Mislim, ovde se pokazalo interesovanje i za lingvistiku, geografiju. Odakle medicina onda? Kad se odlučila? Da li na četvrtoj godini, u četvrtom razredu gimnazije ili ranije? Pa, odlučila sam u četvrtom razredu gimnazija, ali nikada nisam nešto previše razmišljala o tome, zato što, iz razloga što su mi u porodici dosta porodice mi je upravo u toj branši lekara, tako da nisu mi uopšte, jednostavno, namestilo se. Uopšte mi nisu, ni oni stvarali, niti smo pričali nešto previše o tome, nekako otvorio se taj put, uopšte nisam razmišljala na tu temu do polovine četvrte godine i onda jednostavno samo je počelo mnogo više to da me zanima i odlučila sam da je to to. Možda malo kasno, ali na kraju sam uspjela da se spremim, tako da to je bitno i da položim i da upadnem. Dobro, nije ti niko rekao nemoj to, to je mnogo teško. Pa nisu rekli, samo su, duše malo su roditelji bili u, dvoumili su se da li i razmišljali da li će upasti zato što sam kasno odlučila se upravo da šta ću da studiram, ali uspjela pa, sam na kraju. Pa, jesi neke posebne pripreme za hemiju, biologiju, što već polažete na medicinskom? Pa, iskreno... Ili si ti bila nešto oslobođena kao đak generacije, si polagala prijemni? Polagala sam redovno prijemni, dobre, i biologiju i hemiju. Ja sam se baš kasno odlučila, kao što rekoh, i gotovo sam sama sve pripremala. Par dana pred prijemni, jednostavno, neke zadaci iz biologije koji se pojavljuju u dogovoru sa nastavnicom iz profesorkom iz srednje škole sam se sastala i ona mi je malo pomogla oko toga, ali ostalo sam sama spremala. Uh-huh. Pa dobro, sad zašto medicina? Šta te je tu najviše privuklo? Mislim da je taj poziv da pomažem drugim ljudima, jer nekako uvek je to u meni i kao najhumaniji poziv koji postoji, mislim da se prosto samo sam otkrila da mislim da je to u meni sad. Nadam se da će se pronaći zaista o tome. Dobro. I dugačak je put do... Da, pa studije traju sad 5-6 godina, ne znam, pre je bilo 5, sad čini mi se da i... 6 godina su osnovne studije, da, i nakon toga specijalizacija, nadam se, odmah posle. Jel imaš neku ideju, mislim, li koja te oblast medicine posebno zanima? Pa, još uvek ne znam tačno, ali sada konkretno me zanima neurobiologija, neurologija. Sad, široka je zaista, široke su discipline i mnoštvo ih je, tako da mislim da je rano pre svega razmišljati o tome. Jesi se raspitala ili da li već si pokušala da saznaš kako će da izgleda, kako se raspored predavanja, da li imaš i prepodne, popodne. Mislim, medicinski fakultet je prosto poznat po tome da ima mnogo predavanja i vežbi, na kojima se mora biti, ne može se izostati, tako da... Pa i dalje, još uvijek ne znamo na raspored konkretno. Za nedelju dana počinje fakultet, očekujem da će u narednih par dana se to saznati. Uglavnom, ranijih godina najviše predavanja je bilo koncipirano u prvom delu dana, tako da, što znači da je popodne, odnosno veče, bilo slobodno, tako da... što meni odgovara zbog treninga, tako da nadam se da će biti tako i ove godine i da ću zaista uspjeti da uskladim jedno i drugo. Dobro, putovat ćeš? Da. Svakodnevno? Pretpostavljam vozom? Da, mislim da mi je to najbolja opcija. Jeste, najbrže. Da, i najbrže. Da. Sreća te, to sad funkcioniše tako kako funkcioniše, dobro. Da li u klubu imaju razumevanje? Mislim, znaju da si upisala medicinski. Pa, nadam se da će imati, još uvek nije sve počelo, kao što rekoh, i nadam se da će zaista biti razumevanja. Kada sam komunicirala i razgovarala sa trenerom, kada sam mu rekla jednostavno želim da upišem taj fakultet, dobila sam zaista podršku i razumevanje sa te strane. Nadam se da će tako biti i u buduće. Da li ste solidarni u klubu? Mislim, to sportisti i jesu i nisu. Ne znam, svako gleda neku svoju karijeru i sebe. Kako ti to ceniš, kako to izgleda? Pa, ove godine smo dobili dosta mlađih devojaka i dosta nekoliko njih je otišlo u jedinstvo. Tako da još uvek se upoznajemo i
upoznajemo zaista jedna drugu, još uvek nismo toliko zajedno. Tako da, ali deluje mi da će to biti zaista dobro i da mi starije nekako treba da budemo pre svega tu za njih i da se one naviknu na čitavu rutinu treninga, škole. I već su me neke pitale za savjet što se tiče škole i organizacije učenja i treninga, tako da rada sam da to podelim sa njima. Dobro. Mnogima nam je studiranje ostalo, recimo, kao najljepši deo života. Ne samo zbog studiranja, nego i zbog nekog studentskog života, koji se obično dešava kada živiš tamo gde studiraš. Tvoj plan je da putuješ zbog odbojke. Da li ti se čini u nekom momentu da, ne sad u ovom trenutku samo u studijama, nego inače, u poslednjih, znači od 8 godina, poslednjih 10 godina, nije da još 10, pa tako 10, 11 godina, si propustila neke stvari svoje generacije prosto zbog odbojke? Tako je, rođendan i ekskurzije, to za nas baš nije bila svakodnevna tema. Pa iskreno ne žalim, zato što mi je odbojka pružila zaista dosta toga i opet, kad smo bile mlađe, nekako, dok još to nije bilo na toliko visokom nivou, malo jesmo, nije bilo baš prijatno kada vidiš da tvoje drugarice, recimo, idu i druže se, idu na rođendane, drugari iz škole takođe, a ti treniraš, ali mislim da se isplati. Dobro, dok god imaš takav stav, onda je to u redu. Da li si stigla da se odmoriš? Recimo, ovog leta. Ovo ti je najduže leto u školovanju i verovatno u životu, kao slobodno, ako se izvam u treninci svakodnevni. Da li si negde putovala, da li si se odmorila? Pa, mislim da jesam. Nekako sad kad je počela septembar, bilo mi je čudno što ja... Da počela škola. Da, je počela škola, ja sam i dalje kući, samo treniram. Tako da, malo sam se sad navikla na to. Ali zaista jesam, mislim da se jesam odmorila i uzbuđena sam zbog početka školovanja. Dobro. I novog puta. A to odmaranje podrazumeva šta? Neko putovanje, more, šta? Kako se ti odmaraš? Pa, putovala sam koliko sam imala prostora zbog odbojke, ali pre svega sam se družila i bila sa ljudima, sa bliskim prijateljima, porodicom i koliko sam mogla, putovala sam pre svega po Srbiji i bila sam dosta u prirodi. Dobro, dobro. Kako zamišljaš, šta bi želela stvari da sve uradiš i da postigneš u narednih 10 godina? Pa, da završim fakultet, da uspešno pronađem specijalizaciju i da to teče dobrim tokom. I da budem zadovoljna i srećna. Dobro, želimo ti da u tome uspeš i verujemo kako stvari do sada ti idu i kako ti sve ide od ruke, da će tako i biti. Hvala ti puno.